Здраво, другари! Знате ли ко сам ја? Ја сам Трогло. Видите, имам трогласте очи. Веома сам лик. Имам три теме на три страници и три угла. Ко три нераздвојна друга. Хеј, другари, то је његова прича, а моја је другачија. Немам теме, страница ни угла, али сам по сунце округала. Nalazimo se u osnovnoj školi Miloš Obrenović povodom održavanja priredbe Dočekajmo đake prvake, a nešto više o ovoj priredbi reći će nam direktor škole Ivan Zlatković. Evo i ove godine tradicionalno, svake godine pred upis učenika u prvi razred, organizujemo malu priredbu koja eto, treba da okupi učenike preškolskog uzrasta, a potencijalne učenike naše škole. Ali nije ovo prvi program koji organizujemo, to je već onako jedan mali proces i to već traje u poslednje vreme. Kroz različite radionice, uglavnom sportskog karaktera, želeli smo da se učenici upoznaju s nastavnicima i naravno sadržajima naše škole. Evo sada je priredba u toku i čini mi se da je jako zanimljiva. Učestvuju uglavnom učenici mlađeg uzrasta od prvog do četvrtog razreda, nastavnici koji će predavati u prvom razredu, takođe su se jako potrudili da to sve dobije svoje onako pravo promotivno obeležje i mislim da na svu sreću i ove godine da ćemo upisati dva odeljenja kao i svake godine, da učenika ima i čini mi se da je to jedna dobra generacija. Gledajući ovako kako reaguju na sve ovo što se sada radi, čini mi se veoma pozitivno i smatram da će to biti opet još jedna nova generacija koja će eto, plemeniti našu školu i ove školske godine. Da li je škola spremna za upis đaka prvaka koji se održava 1. aprila? Da, 1. aprila zvanično sve to počinje, naravno sve one tehničke uslove koji prethode upisu smo obavili. Postoje možda još nekakve novine, to je u vezi sa tim sertifikatima, kada je reč zapravo o određenoj dokumentaciji koja će se sada elektronski dobijati preko škole. Tu još uvek ima nekakvih, ne bih rekao problema, ali još nečega što mora da se doradi, ali u suštini nikakvih drugih tehničkih problema nema. Sve ono što je, mislim, važno, svedeno je na nekakav zakonski, onako, formalni minimum, tako da je vrlo važno, eto, samo da roditelji dođu u našu školu u određenom periodu da zakažu kada treba jednostavno dovesti dete na, kod pedagoga škole i uz određenu dokumentaciju koja je, kaže, minimalna, sve se obavlja vrlo brzo, nema nikakvih posebnih problema i čini mi se da funkcioniše to sve jako dobro kao i svaki školski godin. Deco, dođite! Molim, mamo. Evo mi, mamo. Ko će od vas da pođe iz činije film za to što se pravilo? Jako, mama, ja sam prvi rekao. Uvek si ti prvi. Pa vidjet mi ti prva, ko je prvi, taj je pobednik. Ćao, kako se ti zoveš? Katarina. Koliko imaš godina? 6. Da li se raduješ polasku u prvi razred? Da. Da li se spremaš za prvi razred? Da. A kako se to spremaš? Pa, prvo trebam da kupim ranac, pa možda uzmem i od sestre. Da li znaš možda neko slovo već da napišeš? Da, znam mnogo slova. Novače, koliko imaš godina? 7. Da li se ti spremaš za polazak u školu? Da. A kako se ti spremaš? Da kupim lanac i pije. Dobro, da li znaš možda neko slovo ti već da napišeš? Zna. Bravo, a koje slovo da napišeš? Sva. Da li si srećna što krećeš u školu? Da. Da li si svesna obaveza koje te očekuju? Da. A šta se, kako se ti to spremaš za polazak u školu? Pa, da kupim lanac i knjige.